11 sekundi do kraja. Partizan jednom nogom do cilja, ali vidjet ćemo koji će rezultat ostati. Svi su na nogama u Turinu. 15 poena Lučića, njegova najbolja igra u Euroligi. Farmar, neće crno-beli praviti faul. Bluc će pokušati iz velike daljine za 3 poena. Izuzetno precizan u ovakvim situacijama. Farmar pokušava i pogađa trojku. 74-71, da vidim da li važi koš samo ili ne, da vidim šta će pokazati sudije. Da, 74-71, računa se trojka Jordana Farmara, međutim, ono što je bitnije za Partizan je da je pobedio u ovom meču. Čuda se i dalje dešavaju u dvorani Pionir, srpski šampion ima 4 pobede i 3 poraza. Samo 3 razlike na kraju, kažem samo zato što je bio uplašen Vlad da će biti više od 4 koliko je dobio Makabi Partizan u prvom meču, ali to crno-belima ne znači mnogo. Teško da će doći u krug sa šampionom Izraela koji ima sada 5-2, Partizan ima 4-3. Međutim, ono što je interesantno, a to je da je napokon poražen Makabi koji je 13 puta bio bolji od Partizana od 18 međusobnih duela sa crno-belima u Euroligi. A ono što je još interesantnije, Makabi je prošle sezonu kada je došao do Final Fora počeo porazom, a onda završio ligaški deo sa 9-1. Ove godine su počeli s porazom, imali posle 5-1, ali evo njihovog drugog poraza u grupi u Euroligi. Vlado, čestitke za pobedu. Koliko je bilo teško savladati jednu od najboljih ekipa u Evropi? Šta je bilo ključno u večerašnjoj utakmici za pobedu Partizana? Savladati bilo koju od ekipa u našoj grupi je mnogo teško. Makabi normalno koji svake godine gaji visoke ambicije, praktično oni bez odlaska na Final Four, oni sezonu ne počinju bez druge ideje. Šta je presudilo večeras? Mislim, hajde da poređam stvari po redosledu. Mislim, pre svega velika želja mojih momaka koji su stvarno od prvo do zadnje minuta pokazali da će se boriti, znači 40 minuta bez obzira na ishod. Druga stvar bez koje ne može normalno se dobiti utakmica, to je koncentracija, izvršavanje zadataka, znači praktično su bili skoro, kažem, bez greške, ne može protiv Makabija da se igra, sigurno bude rezultat 0-0, ali ja kažem bez greške i sve pohvale idu pre svega njima. Treća stvar je normalno atmosfera koja se ponavlja iz utakmicu, opet kažem, danas atmosfera bila prelepa, ljudi na tribinama su dali sve od sebe da daju ovom timu koji je pre svega, mislim, to i zaslužio veliku podršku posebno i značajnu podršku posebno u trenucima kada je možda i na parketu nešto slabije išao. Nikola, vaša poslednja utakmica u Partizanu, fantastičan način da se oprostite od crnog belog dresa, bilo je ovo odličnih, rekao bih 16 utakmica ako se ne varam za vas u Partizanu. Pa jeste, dobro, meni je prije svega drago što je Partizan napravio ovakav uspjeh. Sad ima skor 4-3 u stvari i na korak je od plasmana u top 16 i to je prije svega bilo ono što smo svi mi željeli. I ne znam šta ja kažem, stvarno hvala svima na podršci koju sam imao svo ovo vrijeme koje sam ovdje bio. To je to.